Novac u stvari, on te ne menja, on te magnifajziju. Tako je. Ispostavilo se da je za mnoge ljude novac kao srčana mana za sve druge delatnosti. Za odnos sa rođacima, sa prijateljima, sa ljudima, sa kompleksom niže i više vrednosti. Kod velikog broja ljudi isplivaju neke tamne tuneli. Ogroman broj ljudi je zbog novca zapostavio svoje veštine, emocije, veštine govora, pregovaranja, trpljenja, tuge, trplje, mazohizma. Malo da otrpiš, da oćutiš, što ja da ćutim, hoću ja da kažem. Ako upadneš u tu kategoriju, možda ćeš zadržati novac, ali u mom svetu nećeš biti uspešan, a vrlo verovatno dugoročno ćeš ostati i bez novca. Jer u praksi neko ko nije savladao sebe, ostaće i bez novca. Znači, svako je dobio ove darove koje ima, to spada i novac na meri koliko može da upravlja i koliko to zavređuje. U dugom roku, ako ti znaš da zaradiš pare, a ne znaš da izgradiš odnos, ti si neko ko ne zna. A mala je šansa da neko ko ne zna, zna da sačuva, zadrži, uveća novac.